Nemanja, za početak, kako se osjećaš kada ćeš da kreneš da radiš punim intenzitetom? Dobro se osjećam, svakim danom sve bolje i bolje. Nažalost, imam iskustva sa povredom lista i znam da je za to potrebno strpljenje, jer vrlo lako može da se pogorša, tako da je jako bitno da ulazim postepeno u taj trenažni proces sa ekipom i u tom sam periodu sada. Danas ću već da uradim ovaj neko trčanje na terenu, tako da u toku ove nedelje nadam se da ću sve više i više raditi sa ekipom. Kako ti se čini tim ovako sa strane? Šta bi mogle da budu snage, a gde vidiš prostor veliki za napredak? Da, pa dobro, mislim da smo lepo popunjeni na svakoj poziciji, da imamo po dva kvalitetna igrača na svakoj poziciji. Međutim, ove utakmice u predsezoni su nam definitivno pokazale da tu ima dosta mesta za napredak. Mislim da smo svi svesni da je ovo nova ekipa sa dosta novih igrača, nov trener. Za sve to je potrebno vreme, kog, nažalost, i nema puno, ali eto, moramo svaki dan da koristimo na najbolji mogući način i da ispravljamo te neke greške koje su se pojavljivali u ovim utakmicama. Pre svega mislim na izgubljene lopte, mislim da nas one koštaju dosta lakih poena protivničkih ekipa, a znamo da u Euroligi pet izgubljenih koje se pretvaraju u direktne poene, to ode na 15 razlike i jako je teško da se vratiš. Tako da ima par stvari na kojima moramo da radimo sigurno, ali nisam zabrinut, šta više optimističan sam i uvek se nadam najbolje. Na čemu najviše baziraš optimizam? Šta je to što vidiš u ovoj ekipi što se još ne vidi na terenu? Pa dobro, mislim da smo atletski dosta moćni, da možemo da trčimo veoma dobro, da tražimo tu neku igru u tranziciji, lake poene iz kontre. Naravno, sve to moramo da uklopimo sa dobrom odbranom, tako da imamo dosta tih lakih poena u kontrama i tranziciji. Dobri su svi momci, dobri karakteri, tako da mislim da sa te strane neće biti problema. Pomažemo treneru koliko je to god moguće, on nama pomaže na najbolji mogući način, tako da vidjet ćemo. Ne želim da dajem nikakve prognoze. Zvuči kao fraza, ali stvarno moramo da idemo iz dana u dan. Nema drugi. Nije ti strano da budeš nosilac, naravno, ali koliko će ti biti drugačije da to budeš sada u Crvenoj zvezdi kao jedan iskusan igrač sada? Da, pa bit će sigurno izazov veliki. Ja sam u Panati poslednje dve godine bio, da kažem, ono, glavni igrač i nosilac, tako da mi to neće biti strano, ali eto, pripremam glavu, pripremam telo da za ono što mi sledi, znam da ovde nije lako, da su očekivanja velika, da je pritisak veliki, ali kao što sam rekao, pripremio sam glavu, pripremam je i dalje. Kako, ako sve ovo da znam? Pa ono, pokušavam da se isključim iz svega što nije vezano za ono što ja mogu da kontrolišem. Znači, bukvalno ću da kontrolišem ono što ja mogu da kontrolišem, da radim na svojim stvarima, na stvarima vezane za ekipu, ostalo ću pokušati da isključim koliko ga mogu. Šta je prelomilo da se vratiš u Zvezdu? Pa prelomilo je to, iskreno, što me je predsednik kluba pozvao i bio dosta konkretan i sa načinom na koji me kontaktirao i sa, kako se zove, planom za celu ovu sezonu. Svidao mi se taj neki projekat gde mi je data ozbiljna uloga, tako da ono, nije bilo teško. Iskreno, u dva dana sam ono, odlučio da se vratim. Iako nekima to deluje možda kao veliki korak, kao vratiti se u svoju zemlju, u svoj klub, mislim da to nije više tako. Kalina je to pokazao najbolje na prošlogodišnjem primeru. Nadam se eto da ću ja isto ići njegovim stopima i sa uspisima. Ben nam reče da mu duguješ neke pare još iz Atine. O čemu je reč? Jesi izgubio neko šutiranje, trojki ili šta? Ne, ma da izgubim njega. Nego, kladili smo se kad smo igrali Panata Milano, ja sam mu rekao da ćemo ih dobiti u Milanu. Ali ja tu utakmicu nisam igrao, tako da ne znam koliko se važi ta opklada, ali ajde. A znaš zašto? Počela je priča zato što mi je rekao da ga niste vodili još na lokalnu klopu. To bi realno trebalo da bude tvoj zadatak. Ja sam ga video tri dana, ja nisam bio s njima. Ono, oni su bili u Turskoj kad sam ja ovde radio oporavak, tako da nisam nešto puno vremena proveo sa njima. Ali vodit ću ga. Siguran sam da je on obišao sve to već, možda zna bolje od mene.
Kako bi eto njega opisao, gde vidiš, šta vidiš da on u ovoj konstelaciji tima može najviše da doprinese, njega najbolje poznaješ? Da. Pa dobro, Ben je ta neka treća četvorka sa kako se zove, dobrim šutem s polja, a istovremeno je fizički jako, jako dominantan i može da igra, pod košem, može da unese bilo koga. Samo eto da ga iskontrolišemo malo, da mu nekako dodelimo ulogu koja je jasno definisana. Mislim da će olakšati sve i njemu i ekipi. On je dobar momak, vredan, radan i ja sam zaista imao kako se zove, samo pozitivne utiske o njemu dok sam igrao sa njim u Panathinaikosu. Tako da radujem se saradnji, ja ću mu pomoći koliko god mogu i to je to. Koji bi savjet recimo dao Jalenu Adamsu, koji eto, ok, igrate istu sličnu poziciju, Cats, dvojka, pošto je njemu prvo evropsko iskustvo, na što bi mu rekao da posebno obrati pažnju u prilagođavanju? Da, pa kontrola ritma, kontrola igre, mislim da je to ključ na toj playmakerskoj poziciji u Euroligi. Možda on nije navikao na to jer igra u Australiji i u Americi, ali ovde bukvalno svaka lopta zlata vredna i euroligaške ekipe dve izgubljene pretvore u 10-0 i onda jako teško stići. Tako da kontrola igre, kontrola ritma, da ceni tu loptu, da bude odgovorna za tu loptu jer je playmaker, možda i najbitnija pozicija u ekipi i da se malo više, kako se zove, opusti, da igra svoju igru jer mislim da je pokušavao sada, naravno nije lako, njemu je to prva godina u Evropi, to je isto kao kad hoćeš da naučiš jezik preko noći, to je jednostavno nemoguće. Tako da treba će mu vremena i jednostavno da igra svoju igru. Ja mislim da je on izuzetan skorer, da ako je agresivan, da ako napada koš, da će mu se otvarati i ostale stvari. Proveo si dosta vremena sada sa Filipom Petruševom u reprezentaciji, da li misliš da bi ovo mogla da bude sezona njegovog povratka na najviši nivo posle ove sezone koja nije bila tako dobra u Efesu? Pa ja se nadam da je sa tim ciljem i došao u Crvenu zvezdu, da podsjeti sve o kakvom se talentu radi, jer se zaista o sjajnom talentu radi. Vidim da je motivisan, vidim da je raspoložen za rad, da je raspoložen da uči. Tako da se nadam da će jednostavno pokazati taj svoj kvalitet koji ga je krasio u one sezone u Megi, zbog kog je draftovan, zbog kog je bio MVP ABA ligi, ako se ne varam, tako da vidjet ćemo. Kako za sad funkcioniše tvoj odnos sa trenerom Jovanovićem? Šta je to što očekuješ da će tražiti od tebe, pošto još nisi? Da, pa super sve, zaista, imamo dobru komunikaciju. Nažalost, još nisam imao prilike da na pravi način radim sa njim, nisam odradio, kako se zove, da kažem, takmičarski trening sa njima, ali mislim da postoji uzajamno poštovanje, uzajamno razumevanje, da je spreman da mi pomogne, da sam ja spreman njemu da pomognem i mislim da je ključ komunikacija, da jednostavno komuniciramo u svakom trenutku i mislim da neće biti problema. Kako bi definisao, da kažemo, njegov košarkaški mozak, šta mu je neka filozofija osnovna? Pa dobro, mislim da dosta forsira tu neku brzu igru u tranziciji, da u napadu ima dosta slobode za svakoga, da ima dosta poziva za svakog igrača. Naravno, kao i svaki trener, traži čvrstu odbranu jer iz toga sve kreće. Iz toga ćemo imati lake poene i lake tranzicije, toga je on svestan. Tako da, siguran sam da će on vremenom se navikavati na ceo ritam, na stil igre u Euroligi, tako da eto, tu smo da mu pomognemo i da se nadamo najbolje. Koje ekipe ti se čine u ovom trenutku najjače? Jeste da još nije, da je još rano, ali... Pa pazi, Olympiakos je stvarno moćna ekipa, nije što smo sad igrali sa njima, nego vidim da su zadržali 80% ekipe, dodali 2-3 kvalitetna igrača koja su im, da kažemo, upgrade u odnosu na prošlu sezonu. Bukvalno sad već igraju u formi koju možda očekuješ od njih u januar, februar. Tako da oni će tu biti sigurno visoko rangirani. Armani mi deluje zaista dobro. Na svakoj poziciji dva vrhunska igrača, kvalitetno pojačanje u toku leta. Efes koji je
dupli šampion Euroligije dve godine za redom. Doveo Klajburna sad, najbolje krilo Evrope. I šta znam, Barca, Real. Dosta kandidata. Da, da, ima dosta kandidata. Monako isto izgleda jako moćno. Na papiru to treba sve da se pretoči na terena, ali ima dosta ekipa, neće biti lako sigurno, ono kad bi sad pogledao na papir, ono da se uplašiš, ali ništa ne zavisi od tog papira, nego ovde na terenu i vidjet ćemo. Da te vratim malo na reprezentaciju, još su nam sveže rane. Kako bi video, šta je uzrok glavni, ajde da kažemo, poraz Italije? Znaš da mi je muka više analiziranja i šta je krenulo po zlu i šta se desilo. Stvarno nema neke ono... neke dublje analize, nekog dubljeg razloga zbog čega se to desilo. Jednostavno, pobedili su nas taj dan, bili su raspoloženi. Mi se nismo adaptirali na taj njihov pick and pop, ako mogu da kažem. I tu su napravili onu ključnu, kako se zove, razliku koju je posle bilo jako teško stići. Ubacili su neke šuteve koje oni, realno, neki igrači koji su to ubacili, ne ubacuju svaki dan. I to je to, šta? Sličan poraz onom iz ove dvorane u kvalifikacijama za olimpijske igre. Iako je bio drugi tim naš, potpuno skoro. Pa šta znam, ne mogu sad da se setim. I ako sam gledao tu utakmicu, ne mogu sad da se setim. Više mi je ova utakmica u sećanju, ali... ne znam šta bi ti rekao, ono. Mislim da nam je svima teško, jako teško sve to palo. Jer smo zaista bili nekako i raspoloženi i imali smo velike očekivanja od sebe. Možda nas je to malo i pojelo, ali šta da se radi, život ide dalje. Očekuju nas sad ovi prozori u novembru, pa onaj sljedeći tamo, ne znam, nija kad je u februaru. Okrećemo se dalje, moramo dalje. Ja se nadaš da ćeš moći da igraš u tim prozorima Euroliga, kako će to da izgleda? Pa nadam se, nekako sam iskreno ovo leto dobio taj osjećaj za reprezentaciju opet. Jer dugo godina nisam bio, mislim dugo godina, od 2016. nisam bio sa reprezentacijom iz raznih razloga i malo se izgubi taj osjećaj pripadnosti reprezentacije, ali baš iz razloga što je ovo leto bilo zaista lepo, ono, lepo druženje, lepa ekipa, dobri momci, imali smo sjajne uslove, nekako mi se opet javila ta želja i ljubav prema reprezentaciji, tako da nadam se, ako obaveze sa klubom budu dozvoljavale, ja sam tu. I za kraj, kako očekuješ da ćeš se osjećati prvi put pred punim pionirom sada kao sad u dresu Zvezde ponovo? Da, pa uhvatio sam sebe ono par puta da kao zamišljam i razmišljam, ali mislim da treba da budem smiren, da kad je sve dobro, da ne letim previsoko, kad je sve loše, da tako je. Da je to ključ ovde u ovoj sredini, tako da ono, kad istrčim vidjet ću. Hoću da uživam u tom momentu, da budem smiren, da imam taj neki mir i to je to.